I? Šta si rekao? Pa, brate, kao što je zaplako Stefan juče. Šta kaže, zato što ne može da odreaguje ovde kako bi odreagovao napolju. Kao što ja kažem, brate, zato što mislim da napolju da mu neko dere na devojku i tako indirektno nešto podvada i to, da bi on drugačije reagovao. A ovde ne može i onda je progutok na jedu i to ga boli. Zato je zaplako. Da nikad niste ni bili drugari, to iskreno tako mislim. I on ne može drugar da dobacuje tvoju devojku ako te poštuje. To ja iskreno mislim. Pitalo me ovo za Janjuša i Maju, malo da kažem. Čekaj, si dobio nagradu? Si dobio ti nagradu? Ma jok. A ne! Alo! E, znaš onoga, našla tema, daj cigaru. Imamo, ne brini. Najviše sam, brate, ono, pitalo me šta mi je najupečatljivija tema u kući, znaš. Ja rekao meni Janjuša i Maja, i Edo i Dragana, to mi je fascinantno. A ovo Luna i Marko, to, znaš, normalno, šta oboje, slobodno i šta. Ali jo, fascinantno mi je ovo bilo, znaš, nije bilo realno. Brate, ja prvo kad sam seo kod drveta, jes? Prvo kad sam seo kod drveta, kome? Ne dam, nikome ne dam. Nikome nije dao cel, nikome cele nedelje nije dao cigaru. Niko. Ne moraš to. Pa šta bilo? Ja došao kod drveta, brate, znaš kako me, znači usro sam se. Ja došao kod drveta i sedam ovako. I prvo pitanje kao, pane, jel ti mnogo nedostaje Ivana? Kao ono, brate, ja rekao sad. Ako otvori vrata od rajskog vrta i to meni ovako srce, brate, usta mi se osušila, kunem ti se. I tu mi neka pitanja postavlja i ja vidim da je sve okej. I onda me pitalo to ko me najupečatljiviju. Ali to sam rekao za tebe i pitalo me kao, šta misliš o Stefanu Kariću? Ma neću, brate, hoću da legnem. Sve reci, si dobio jednu paklu? Daj, imam jednu. Jel' de? Daj, moram. Ne dolim nikome, ne, izvinite, stvarno ne dam nikome. Daj Malboro. Niko mi nije dao ove nedelje. Niko mi nije dao ove nedelje. Krizirao sam ovuda, pikavce pušio. Bravo, Bane. Niko mi pogledao nije. Slažem se, poštujem. Ja vas poštujem stvarno ovako, ali brate, da Zorice nije bilo, umrao bi. Hoćeš da se menjam? Ne dam nikome ništa. Kako si? Evo, ovi me smaraju ovamo, dao sam im po dim od mene i to je to. Dobro. A jebote, kako možeš da ne daš? Kako ti možeš? Meni? Tebi nisam. Nemojte da se svađamo sad ovdje, ja sam vam pričao neke teme. Teo sam i Janjuša da nagradim, a zaspio. Na razumevanju. Ja razumem. Hvala. Da. Ja te totalno kapiram i podržavam. Mi je to sve super, ali ja nemam... Nemam potencijal da budem tako nešto, ali imam potencijal da razumem i da mi je interesantno. I da se divim tome. Ne prošli se toga, divim se. A si upoznao nekog kao što si ti, Brendle? Pa ne, zato što ja okružujem sebe sa ordinarnim ljudima koji žive normalne živote.